Ispred Srpske radikalne stranke pre svega želim da izrazim duboko saučešće porodicama poginulih, da kažem da je ovo zločinački čin NATO zlikovaca i da se ovaj događaj nikad ne ponovi, a da se nikad ne zaboravi. Srpska radikalna stranka će pokrenuti jednu inicijativu gde ćemo tražiti od lokalne samouprave da se ovaj spomenik premesti u centru grada, jer ove žrtve zaslužuju da budu na jednom vidljivom mestu gde će svakodnevno građani da se poklanjaju tim žrtvama koji su dali svoje živote za ovu našu državu. Pokrenut ćemo građansku inicijativu, ako je potrebno skupljat ćemo i potpise, jer nažalost nismo parlamentarna stranka. Ako ne dođe do toga, prva i glavna od ideja kad postanemo parlamentarna stranka je ta da pokrenemo inicijativu da se ovaj spomenik vrati u centru grada kao što je u mnogim gradovima Srbije.